Evo jedna tema o kojoj bih želeo da popričam iz razloga što se u zadnje vrijeme, koliko vidim, pojavilo jako puno finansijskih gurua na internetu koji pričaju o tome kako postati uspešan, bogat, šta da radite, kako da... I onda vam daju one uopštene savjete, trebate se ponašati ovako, onako, i sve su to ok savjeti. Sve su to neki univerzalni zakoni kako se treba ponašati uopšte u životu. Ali, pod maskom tih savjeta, koje sve možete pronaći u knjigama odakle su ih i oni skinuli, možda malo prepakovati prema vašim riječima i vašem životnom iskustvu, to je u principu to. Niko ne govori, jer to jednostavno ne postoji, niko ne govori, aha, dobro, uložite u to i to, uradite to i to i zaradit ćete toliko i toliko, zato što je to jednostavno nemoguće. Tako nešto je nemoguće, čak ta osoba koja, iako bi znala to, ne bi sigurno podelila putem društvenih mreža takvu informaciju, već bi zadržao za sebe i zaradio taj novac. Međutim, svi oni govore, evo ja sam dobar čovjek, hoću to da podelim sa širokim narodnim masama, svi možete da zaradite, svi možete dobro da prođete, samo uradite to i to. I onda ih ljudi slušaju i prate i čekaju moment kada će se desiti na kraju to otkrovenje šta da rade i kako da zarade novac, kako da se obogate. Posle izvjesnog vremena te osobe, ti finansijski gurui kažu, aha, dobro, evo ko želi, neka mi se javi u inbox, pa ću mu ja, ne znam, preneti te informacije ili tako nešto, pošaljite poruku u moju Instagram stranicu i šta ti ja znam, pa ćemo tamo nastaviti dalju konverzaciju, da ti ja objasnim kako ćeš da se obogatiš. Mislim, to su takve priče da je to nebuloza. Međutim, dosta ljudi jednostavno želi da veruje ono u šta želi da veruje, ne razmišlja o nekim skrivenim, da kažemo, motivima tih osoba, da li je to, ne znam, veći broj pratilaca ili je to neka druga vrsta prevare, nije važno. Među njima svakako ima i ljudi koji jednostavno su rešili da dele samo te neke svoja iskustva i to je ok, ali kažem, eto, mnogo ima tih ljudi koji jednostavno obećavaju kako oni znaju. Ako pratite njihove, ne znam, savjete, vi ćete se sigurno obogatiti i zaradit ćete veliki novac ako budete radili šta vam oni kažu. Mislim, to je samo tako. I ako neko to pogleda, da kažemo, realno, širom otvorenih očiju, shvatit će jednu stvar, da sve to što oni pričaju je uklopljeno tako da ima puno istine u tome što oni pričaju, međutim, uz dodatak šarene laže koja sve to boji u jednu neverovatno interesantnu, kako da kažem, priliku koja se nekome nudi, taj šareni mamac zagrize, kako će da se obogati, šta i kako, pratite ga, pratite me i sad ćete primenite to što vam ja govorim i bit ćete to, ne znam ni ja šta. Međutim, konkretno, nikad taj savjet neće doći, zato što, kažem, to jednostavno nije moguće. Međutim, ja kao neko ko je dugo vremena radi samo za sebe i ko je dugo vremena, što mi je najvažnije, nije bio radnik za drugoga, što je, ja mislim, jedna dosta velika beneficija, da čovjek nema gazdu za kojeg radi, bez obzira što se nisam obogatio i što ne mogu da kažem da sam zaradio neki veliki novac.
čisto bi sam želeo da kažem par nekih rečenica kako ide i šta je potrebno po mom mišljenju, koje ne mora da bude uopšte tačno, ali eto, po mom mišljenju iz mog iskustva, šta je potrebno i kako dolazi do toga da neko uopšte prođe na taj put da se obogati. Naravno, za svaki uspeh je potrebna i želja i dosta rada i sve to što pričaju ti financijski guruji, ali uz to ide i dosta drugih stvari. Naravno, da biste uopšte ušli u neki profitabilan biznis, uglavnom najlakše je ući kroz porodičnu vezu. To jest ako su se vaši roditelji bavili nekim porodičnim biznisem koji donosi dosta novca, kao što je građevina, kao što je trgovina, kao što je proizvodnja, i vi samo nastavite tu njihovu priču, znači ne udete u neku krajnost drugu da vas uhvati, ne znam, da vas uhvate neki poroci, kocka, droga i šta ti ja znam. To vam je neki najsigurniji način da dođete do bogatstva vašeg. Jednostavno ste uz njih, oni će vam pokazati sve tajne zanata, ostavit će vam ili će vam dati dovoljno financijske potpore da nastavite tim putem i da i unapredite ako ste dovoljno sposobni. Znači, to je jedan od najlakših načina. Teži načini su da nešto izmislite što će većini ljudi da koristi. I da onda to budete dovoljno sposobni da komercijalno primenite. Da imate tu žicu. Onda tu je način sljedeći također da se obogatite, da odete negdje, vidite nešto što u vašem kraju ili državi nema i onda to dobro iskopirate. Naravno, da biste nešto tako iskopirali, zavisi šta je u pitanju, morate dobro da procenite da li će to što je tamo jako popularno i dobro biti primljeno dobro i u vašem mjestu. I onda ako je to, da kažemo, nešto malo veće, morate biti u stanju, ili da nekako na neki način dođete do novca da to pokušate. To je jedan također opet od načina da se obogatite. Također, ljudi se mogu obogatiti na milion drugih načina, kao što je ne znam, proizvodnja bilo čega i onda imate dobar odnos sa vašim kupcima, konstantno unapređujete neke stvari, vidite dobro neke stvari, nadograđujete dobro neke stvari i to se širi. Sad, u svakoj od ovih priča jako bitan element, pored toga da ste zdravorazumni i da znate dobro da ekonomišete i da vodite troškove, što je jako bitna stvar, da vam troškovi ne prevazilaze prihode, jer ako se to počne dešavati, propast je neminovna. Znači, jedna od glavnih stvari je kontrola troškova. Ali, ako sve to imate, šanse za uspeh su dosta velike, s tim što je jako bitan faktor i količina sreće. Količina sreće znači biti u određenom trenutku na određenom mjestu i da nešto što ste vi pokrenuli u određenom trenutku dobije određeni zamah i da krene i da se ljudima svidi. Nekad su to neke stvari zaista neshvatljive, što opet govori u prilog tome da je sreća veoma bitan i važan i neophodan faktor u mnogim poslovima koji se započinju i u mnogim uspesima do kojih dolazi. I oni koji to jednostavno ne žele da prihvate, oni će uvek reći
da je cijel uspjeh došao isključivo zahvaljujući nečijoj pameti, što je neosporno jedan od najvažnijih uslova također, ali bez obzira koliko ste pametni, ako nemate sreće, teško da ćete uspjeti. Tako da to je ono što ovu igru životnu čini totalno neizvesnom, ali ta sreća i taj slučaj jako često ume da se zaigra i u obrnutom pravcu, tako da i neke uspješne imperije mogu spletom okolnosti doći do propasti. I zato je dobro nikad ne stajati na jednoj dasci sa oba dve noge. Jer ako ta daska isklizne, propali ste načisto. Tako da uvijek se treba oslanjati na neki rezervni plan, da ako vam to sve propadne, ipak možete da što ste stekli, da vodite neki normalan život. Da se ne vratite na onu poziciju običnog radnika, to jest roba, koji bukvalno ustaje od 7 do 7 i radi za drugoga i ne može da uzme ni slobodan dan niti bilo šta kad njemu odgovara. Pogotovo u nekim državama koje plaćaju svoje radnike nekim minimalcima koji su bukvalno da se vodi goli život. Tako da ako ste sigurni u neku ideju koju ste negdje vidjeli, želite da je iskopirate i primijenite, ili ste smislili nešto totalno originalno, pratite to, pozajmite novac ili zaradite ako možete, što je još bolje, i onda probajte to da implementirate u vašu sredinu. To su jedini načini da se dođe do neke financijske nezavisnosti i uvijek je dobro ulagati u ono što dobro poznajete. Znači sad ako neko mi dođe i kaže ti treba da uložiš, ne znam, 5000 evra, 1000 evra, sve što imaš na berzu u te i te dionice, a vi se ne razumete apsolutno ništa ni o berzi, ni o dionicama, ni o bilo čime, i poslušate tog čovjeka, to je zaista žešća kocka i jako loš potez, zato što vi apsolutno ništa ne znate o tome i predajete se 101% u ruke toj osobi koja vam to preporučuje. A kada vi ulažete u nešto što znate šta je i kako funkcioniše, iako propadnete, bit će vam jasno koji su razlozi doveli do toga, pa ćete u sljedećem pokušaju moći da ih izbegnete jer ćete tačno znati gdje ste pogrešili i zašto ste pogrešili. Što nećete znati ako pratite savjete i korake za neke stvari u koje se apsolutno ne razumete. Tako da ljudi ulaze u neke stvari samo zato što su čuli da je tu moguće zaraditi novac, a apsolutno ništa se ne razume oko toga. Sad naravno, u svim slučajevima postoje izuzeci, tako da je i tu moguće dobro proći, ali to su izuzeci koji samo potvrđuju pravilo da se u takvim slučajevima propada. Tako da, što se tiče tih financijskih gurua, lepo je poslušati te neke njihove izjave da vam posluže kao neki orijentiri za neke stvari i kao motivacija za nešto, ali oni zaista ne mogu i jednostavno to im i nije na kraju krajeva cilj naučiti nekoga konkretno šta da radi i u šta da ulaže i kako da se obogati, iako svaki njihov video upućuje na to da eto oni imaju tu formulu šta treba i kako treba uraditi, ali oni jednostavno imaju samo dobru formulu kako da pričaju o tome i kako da navedu ljude da ih slušaju i da od toga
oni imaju neki benefit. Tako da uzmite te njihove priče samo kao orijentire i neke, da kažemo, motivacione stvari. Nemojte očekivati da će oni za vas odraditi taj težak deo posla, jer tu svako treba da pronađe neki svoj put i svako treba da ima manje ili više sreće. To je nešto što je obavezno. Bez određenog zrnca sreće nijedan biznis ne može postati uspešan, osim tamo gde je u pitanju čista stručnost ili znanje, kao što je hirurgija, kao što je biologija, kao što je, ne znam ni ja, razne vrste naučnika, ali to ne bih ni ubrajao u neke biznise. To je nešto sasvim drugo. Tu vladaju egzaktni podaci i tu se neka druga pravila primjenjuju, tako da nauku ne bih mešao sa biznisom, iz razloga što jednostavno nauka ima neka svoja pravila i neke svoje cene i to je nešto što funkcioniše totalno drugačije. Tako da ako ste stručnjak za nešto, ako ste neki doktor, ako ste nešto vidite, onda u tom pravcu i za vas ne važe pravila preduzetništva. Tako da za nas koji nemamo tu neku ekspertizu, da smo stručnjaci za tako nešto, mi se jednostavno borimo po nekim drugim pravilima koja svakako postoje, ali u tim pravilima su jako važne i karte koje vam život izbaci na random, što će reći čista sreća. Tako da trudite se da ta sreća i da te slučajnosti budu svedene na minimum nekim vašim pametnim odlukama, i eto, to su neke stvari kako bi mogli da dođete do novca, da iskopirate nekog uspešnog, da izmislite nešto novo, originalno, što je najbolje ako ste u stanju tako nešto, i da radite dok ne zaradite dovoljno novca da isprobate tu vašu ideju, dignete kredit ako ste u situaciji da ćete da skratite vreme čekanja, ili možda imate pomoć nekoga ko bi vam u tome pomogao. Mada ja lično, baš što se naših uslova tiče, ne bih nikad preporučio ulazak u poslove u smislu ortakluka, osim ako nisu zaista jasno i vrlo precizno definisani ugovorima. Nikad se ne bi oslanjao tu na neku prijateljsku reč ili tako nešto, jer definitivno će pre ili kasnije doći do toga, ja sam radio ovo, ti nisi uradio ovo, ja sam više, ti si manje. Znači, nikad nemojte ulaziti u ortakluk ni sa kim, osim ako niste sve tačke jasno i precizno definisali papirološki. Uvijek je bolje raditi samostalno ili imati tačne odredbe šta je čija dužnost i koliki je čiji prihod. Tako da eto, što se tiče toga, ovo je eto jedna mala priča vezano za finansije i ove finansijske guruje koji se pojavljuju na sve strane. Uzmite koliko vama odgovara od njih, ali nikad nemojte sebe zaluđivati da postoji neko ko će vam dati čarobnu formulu kako doći do novca. Eto, toliko.